Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip i danas ću odgovarati na neka od pitanja koja su mi postavili moji pratioci. Tačnije, izbacio sam prekjuče u svojoj grupi Parfemske priče Fragrance Trip, postavit ću link dole u opisu, možete se priključiti ukoliko želite, gde su moji pratioci koji su želeli mogli da mi postave bilo koje pitanje vezano na parfeme, a ja danas snimam ovaj video u kome ću odgovarati na njihova pitanja. Bez daljeg odugovlačenja, da krenemo. I prvo pitanje, za koji parfem bi dao i zadnji dinar, a koji parfem ne bi uzeo ni da ti se pokloni? Pa parfem za koji bih dao i zadnji dinar je Dior Eau Sauvage Parfum verzija iz 2012. koja se sada jako teško nalazi, tako da ukoliko bih naleteo kojim slučajem ponovo na njega, definitivno ne bih žalio novac, koliko god bi bila cena, kupio bih ga. A parfem koji ne bih uzeo ni da mi daju na poklon jeste običan Dior Sauvage EDT. Jednostavno muka mi je od tog parfema, ne znam čemu celi hajp, meni je odvratan, tako da. Drugo pitanje, koji je po tebi najlepši parfem sa notom mahovine i zbog čega? Najlepši parfem sa notom mahovine po meni Rogue Parfumery Mousse Illumini, parfem u kome se jako malo priča, ali definitivno najbolji parfem sa dominantnom notom mahovine, inače prirodnom mahovinom. Ukoliko niste, bacite pogled. Treće pitanje, najlepša koža u parfemu je po tvom mišljenju? Pa Tuscan Leather, šta ja znam. Nisam neki veliki ljubitelj kože, ali eto, ako bih morao da biram neki, definitivno Tuscan Leather. Kada pomenemo old school parfeme, na šta prvo pomisliš, to jest na koji parfem prvo pomisliš? Kouros. Sljedeće pitanje, kog parfimera ili njih više bi izabrao da ti napravi parfem? Definitivno Pierre Bourdon, moj omiljeni parfimer, inače radio Kouros, Cool Water, Green Irish Tweed, Montblanc Individual, tako da jasno vam je zašto. Definitivno neki kažu da je on bio i za Ventusa, sada to nije proverena informacija, ali je vrlo moguće. Sljedeće pitanje je, najbolji parfem sa notama neverovatno šokantnih i odvratnih porekla. Ovo mi se sviđa, ovo je dobar. Pa šta ja znam, možda ponovo Kouros, Gucci Guilty Absolute, Tuscan Leather, ponovo ima puno tih nota čudnih, čak i većina krida, to jest svi kridovi, ja mislim, čak imaju taj ambergris koji je zapravo povraćka kita koja se stvrdnula, ponovo mošus, verovatno većina vas zna šta je to, kastoreum kao nota kože, cibetka, da, ima jako puno odvratnih nota, snimit ću neki video na tu temu, gdje ću sve vreme pričati o tome, neću sada previše da dužim, idemo na sljedeće pitanje. Top 3 parfema za niš početnike. Pa rekao bih, prvi definitivno Creed Green Irish Tweed, onda Moage Reflection Man i recimo Acqua di Parma Colonia Essenza. Zašto sam njih odabrao, zašto ne na primjer Ventus koji većina ljudi očekuju i preporučuju za početnike u niš svetu? Pa Ventus nema taj wow efekt, tako da kada neko ulazi u niš svet, on verovatno očekuje to nešto wow, što je sada mnogo daleko iznad dizajnera. Ovi parfemi koje sam naveo imaju tako nešto, dosta su drugačiji od onoga što možete inače naći u dizajnerima, a ponovo nisu toliko umetnički, nisu toliko napadni, agresivni da će nekom smetati. Sljedeće pitanje je, za koje parfeme misliš da odnos cene i onoga što dobiješ kod njega nije isto? Postoji puno parfema kod kojih odnos i cene
izvinite, odnos cene i kvaliteta nije ni blizu isti. Prvi koji mi pada na pamet jeste Bentley for Men Intense, parfem koji košta od svega nekih 20-30 eura, takođe Yank Renoir od Lolika, dok je kvalitet tih parfema daleko iznad njihovog cenovnog ranga, bukvalno mogli su da koštaju i 5 puta više i verovatno se niko ne bi bunio. Dok, na primjer, kod nekih parfema kao što je, šta ja znam, pa puno ima niš parfema, Roja, Creed, svi parfemi realno preko 200 eura ne vrede tolike pare, bar po nekom mom mišljenju, tako da ima i puno njih kod kojih je cena jako veća od onoga što dobijate, pogotovo kod tako nekih kao što su Roja, Clive Christian, Creed, koji uglavnom prave parfeme koji su dopadljivi sa nešto boljim kvalitetom sastojaka, ali zapravo umetnički ne pružaju ništa više od nekog prosečnog dizajnera. I poslednje pitanje, da li postoji nota u parfemu koju izbegavaš? Pa izbegavam uglavnom list ljubičice jer mi se ne sviđa taj efekat koji on ima u parfemima. Često umeju da podsjećaju na neku mirođiju, nešto u kislim krastavcima, šta ja znam. To se meni uopšte ne sviđa. I izbegavam parfeme koji imaju preteranu dozu ambroksena, zato što, već sam pominjao to na svom kanalu, od ambroksena me boli glava, ne prija mi, mada u nekim parfemima može i onda prođe kada je lep upeglan i kada ga nema u velikim količinama, ali kada je ambroksen dominantan i kada je parfem jak, a zasnovan je na toj noti, uglavnom to izbegavam. Nećete me videti da pričam o njemu ili da nosim taj parfem, tako da to bi bilo to. Ukoliko vam se svidelo ovo, radit ćemo ponovo, što da ne. Lupite like, lupite subscribe, ostavite u komentaru možda još neko pitanje koje biste želeli da mi postavite ili neku temu za neki od narednih klipova i do sledećeg viđenja, pozdrav.